Ali kako da stavim to u usta? To je užasno. Možda će mi slatka glazura pomoći. Mada sumnjam u to, ali vredi pokušati. Šta će ti to? Jedi bez ščipaljke. To je žestoko, Monika. Kako mi to možeš da radiš? Zapamtit ću ti to, a sada moram to brzo pojesti. Inače, glazura uopšte nije pomogla. Neću to da jedem. Vidi, Jess, riba je pala pravo na Lilinu glavu. To uopšte nije smiješno. Prestanite, bacit ću je. Što je to? Leteća riba? Zar postoje takve? To je odvratno. Samo da saznam ko je to uradio, neće mu biti dobro. Nadam se da se više nikad nećemo sresti. Hajde, Monika, sada ti. U redu, čips me već dugo čeka. Mislim da će sa glazurom postati još lepši. To je savršena kombinacija. O da, blago meni, oduševljena sam. A šta ako sipam glazuru direktno u teglu? Sigurna sam da će tako biti još zgodnije i što je najvažnije, još ukusnije. Super, vreme da probam. Gdje je čips? Evo ga. Dođite kod mene, lepe moje.